To je urodilo plodom time što je lokalna skupština ovaj naš zahtev i uvrstila u strateške projekte za naredni srednjoročni period. To je bio početak u priči za konačno rešavanje lokacijskog problema hitne službe. Evo, u ovoj godini smo otišli korak dalje, dakle, krećemo polako u realizaciju ovog problema. Dat je projektni zadatak i lokalna samouprava je pokrenula proceduru javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Preduslov za ovo je svakako bilo definisanje lokacijskih uslova, odnosno definisanje parcele na koje će se u budućnosti graditi nova zgrada hitne službe. Na sreću, to je jedan, oprostite, lep i funkcionalan prostor u jednom pirotskom naselju u Senjaku, koji nije slučajno izabran. Lokacija je izabrana upravo zbog onih infrastrukturnih preduslova koji su potrebni za lokaciju hitne službe, naime, dostupnost svih saobraćajnica, dostupnost ostalih infrastrukturnih potreba, struje, vode, toplovoda i tako dalje. Tako da ja mogu samo da izrazim svoje veliko zadovoljstvo da ćemo, čini mi se, konačno u Pirotu razrešiti ovaj stari problem hitne službe, pri čemu će ona dobiti trajno svoje udomljenje, da tako kažem, odakle će stvarno moći na jedan kvalitetan način obezbediti svoje prvo normalno funkcionisanje, a to funkcionisanje u skladu sa svim savremenim principima medicinske nauke, biti ne u onom hvalisavom smislu kad kažemo na usluzi građanima, nego stvarno da odgovori tim zahtevima, da u svakom trenutku može da bude dostupna građanima Pirota i da može da u skladu sa tim osnovnim zahtevima da i pozitivne rezultate u zbrinjavanju svojih pacijenata. I samo na kraju, dakle, da budemo vrlo precizni, to je lokacija preko puta sadašnje energane. Slobodan sam da kažem da je maltene idealna lokacija, ako pogledamo sadašnju, da imamo jednostavnu ulicu u Karadžić, dečiji vrtić, i sve to jedno zagušenje, ovo je sada gotovo, kada naravno bude realizovano. I samo još to da vas pitam, kakva je sada uloga vas lekara, recimo kada se radi o projektovanju zgrade? Vaše sugestije, ono što biste vi. Tako je, sama struka će biti nezaobilazna u definisanju pojedinih detalja kod izrade projektne dokumentacije, mada je tu zakonska regulativa dosta jasna što se tiče tih osnovnih građevinskih i ostalih preduslova za izradu jednog ovakvog projekta. U projektnom zadatku je upravo to tako i definisano, da dom zdravlja, odnosno zdravstvena služba, zauzima aktivno učešće u izradi ove dokumentacije. Nadam se, mi smo Piroćanci, ovako pragmatični ljudi, kad trošimo svoj novac, mi volimo da ga na najbolji mogući način potrošimo i ja se iskreno nadam da će i ovom prilikom to tako i biti urađeno. Bez velike pompe, bez mnogo nepotrebnih stvari, ali računajući se tim da će krajnji interes biti dobijanje jedne nove i funkcionalne zgrade za jedno uobičajeno i normalno funkcionisanje hitne službe. Imam obavezu da kažem da će u narednom periodu hitna služba još više dobiti na svom značaju, obzirom da je hitna služba doma zdravlja vezano za eventualne potrebe za njenim angažovanjem sa aktiviranjem ovog istočnog kraka koridora 10, njena funkcija će biti podignuta na jedan viši nivo, odnosno od naše službe koja je jedina u ovom okrugu, će se očekivati i njena brza reakcija u eventualnim saobraćajnim nesrećama koje će se dešavati na ovom kraku koridora 10. Ingerencije naše hitne službe su od Sićevačke klisure do bugarske granice. To je izuzetno velika
razdaljena i samim tim i velika obaveza da ova služba hitno i reaguje u svim ovakvim neželjenim situacijama. Sve ostalo bi bilo improvizacija, a mi moramo da se držimo visokih normi koje nam zadaje profesija i struka.